jer cela odbrana čuva prostor. Tako da ima i dovoljno mesta za ofanzivne skokove. Dolo! Šta je ovo bilo? Kako je ovo kucanje bilo Borisa Daloa? Cela Beogradska arena nogama, pogledajte levom rukom. Ali na ovom ponovnom snimku ne može da se vidi ni izblizak koliko je odskočio Boris Daloa, kao što može da se vidi odavde sa komentatorske pozicije uz teren. Minard na prodor.